Danas ćemo učiti pismeno množenje trocifrenih brojeva jednocifrenih brojeva tipa 243 puta 3. Kao što vidite, na ekranu imamo jednu tablicu mesnih vrednosti u kojoj je upisan broj 243 i cifra 3 je na mestu jedinica, cifra 4 na mestu desetica i cifra 2 na mestu stotina. Ovaj broj 243 množimo sa 3. Pismenim postupkom se prvo množe jedinice, pa desetice, na kraju stotine. Tako ćemo i mi krenuti od jedinice. 3 puta 3 jedinice je 9 jedinica, cifru 9 zapisujemo ispod jedinica. Prelazimo na desetice. 3 puta 4 desetice je 12 desetica, a 12 desetica ima jednu stotinu i dve desetice. Dve desetice pišemo ispod desetica, a ovu jednu stotinu prebacujemo iznad stotina. Kada smo završili sa deseticama, prelazimo na stotine. Množimo znači stotine. 3 puta 2 stotine je 6 stotina i ova jedna stotina koju smo preneli je ukupno 7 stotina. Cifru 7 zapisujemo ispod stotina. Dobili smo broj 729. Sada ćemo to da vidimo u jednom primjeru, gde množimo broj 261 puta 2. Krećemo od jedinica. 2 puta 1 jedinica je 2 jedinice i cifru 2 pišemo ispod jedinice. Prelazimo na desetice. 2 puta 6 desetica je 12 desetica, a 12 desetica ima jednu stotinu i dve desetice. Cifru 2 zapisujemo ispod desetica, a ovu jednu stotinu dodajemo stotinama. Kad smo završili sa deseticama, prelazimo na stotine. 2 puta 2 stotine je 4 stotine i ova jedna stotina koju smo preneli, to je 5 stotina i cifru 5 pišemo ispod stotina. Dobili smo broj 522. Nadam se da ste shvatili. Ako niste, vratite se na početak tutoriala i ponovo ga pogledajte onoliko puta koliko vam je to